Prvi krug pitanja je šta bi radije. Krećemo od Aleksandre, imam jednu fotku. Šta bi radije, da si niža 5 cm? Gde ćeš niže od ovoga, druže? Ili da je na svoje lice imaš nos kao ja? Ovako bi izgledao mi fotku, namontirao sam. Budi mi. Čekaj, da li bi da budeš 5 cm niža ili da ovako izgledaš iz profila? Pa Ognjene, stvarno. Bolje niža. Ja sam svakako mala ženica, a nek bude mi još 5 centimetara niže nego ti imam ovako. Mislim, stvarno ti tebi lepo stoji. Važi, važi. Ali stoji ti stvarno, pazi, ovo se sredi, ali santimetri nikako. To ću ti ja potvrditi. Vaki pa... Znači, ipak bi bila 5 centimetara niža. Pa dobro, ja sam svakako 160 visoka. Znači, to je 150... Misliš niska? Niska. Znači, 155 bih bila. Što je okej, kao neka, a zavisno ako, pa onda bih igrala vešticu u nekoj novoj. Ovdje mi fali još metla, bukvalo. Bukvalo, znači, ali na meči ipak ne. Bože, ja kad gledam oko, da li mogu se da ja ovako izgledam iz profila, znači kad si sve ostalo iz... Ali ti tako ne izgledaš što tebi stoje, ono je... Jeste, jeste, zato što si u emisiji pa pričaš. To nije pa jasno, zašto nikad nisi digao nos, brate. Tako i ne mogu, ja ga dižem, ali ne ide. Ja ne mogu da veram šta je. Drugo pitanje, da li bi radije bila sponzoruša ili sponzorisala nekog dečka? Meni? Ja sam već sponzorisala dečka, ja nikad ne bi bila sponzoruša, ali oni su se sami sponzorisali preko mene, znaš? Pa dobro, to je okej, snalazi se. Pa mislim, realno, sami su se sponzorisali preko mene, a ja da budem sponzoruša neću, zato što ja želim da zaradim sve sama i sve sama zarađujem do sada. Bravo. Eto. Vanja, šta bi radila, da imaš x noge ili da ono bure noge? Ili oks. Oks. Pa, pa neka bude, šta znam, oks. Okej, da. Da. Mislim, ono, kao da sam ja... Uvijek možda jašeš konje, realno. Da, a i mislim da na čizmama to lepše stoji. Šta znam, ne znam. Šta bi radije, da zima traje 10 meseci godišnji ili da noć traje 16 sati? Da noć traje 16 sati, pošto ja volim noć, tako da što da ne. Lepo. Filipe. Vola bi da, inače, dan traje duže. Celokupno dan i noć. Ipa jedan dan 48 sati. Samo meni ovu sliku napravi Ognjene. Samo tebi zato što sam nabuđio nos tvoj, ali pokazala se zapravo moja strahota, tvoja lepota. Filipe, da li bi radije bio najbogatiji klošar ili najsiromašniji bogataš na svetu? To je sad dvosmisleno. Vrlo. Najbogatiji klošar. Ili najsiromašniji bogataš? Pazi, pa najsiromašniji bogataš. Da, dobro, da, lepo. Drugo pitanje, da li bi radije seks sa pandom ili boks meč protiv Marusa? Boks meč sa Marusa. Je li tako, a? Je li tako? TV-u smo moram staći. Hvala ti Ognjene zbog slike što si mi postavio tu. To je samo tebi u čast. Ne, hvala ti. Idemo dalje. Marko, šta bi radije? Probudio se 2 dana posle nokauta ili probudio se posle gej žurke mamura ni ničeg se ne sjeća? Posle nokauta, posle nokauta. To nikako. Legla šta radi nekim imamo. Ne, ne. Okej, u redu, izvini. Gdje je žena da me ostavi odmah? Da li bi uzeo garantovnih 100.000 evra ili pola šanse da uzmeš milion? 100.000. Sigurno je bolje vrabac u ruci nego... Tako je. Panda na grani. Slušam. Šta bi radije, da nikad nisi upoznao Filipa ili da ostaneš nevin kao i do sad? Čekaj, šta je ovo? Brate, da. Zapitam, jel? Da, ostanem nevin kao i do sad. Drugo glupo pitanje. Ja čuvam svoje. Da li bi radije čitak života nosio tanga gaće ili regularne gaće sa uloškom? Panda gaće. Pa, brate, probao bih ove regularne sa uloškom. Panda gaće. Panda gaće. Ne, pa pošto tange mi nisu strane. Što nosiš tange? Da, kako su pitanja, vrati. Šestiću, leči se, vrati. Šestić? Šestiću, leči se, druže. Nosio bih tango. To je ekipa piše ovo. Do kraja života. Da. Sa uloškom, jer bih uvek imao krilca. Mogu bi da odletim i doći. Dobro, drugo pitanje. Ima, to ti je 17. već, druže. Ajde, drugo, bilo sam. Nema veze, ajde, daj. Iva, za tebe, u redu. Da li bi radije živjela strastveno s 3 muškarca u istoj kući do kraja života ili bila sama? Bolje mi je s ovom trojicom. Da, da. E i to se izgustira posle 10 godina. Pa dobro, mislim, bolje je sa trojicom nego sa nijednim. To je tačno. Da li bi radije da doživiš 70 godina i do kraja života izgledaš kao do sad? Dobro. Ili da doživiš 120 godina, ali da stariš kako priroda nalaže? Ma ne, 70 da izgledam ovako. Ja bi isto. Ma ja isto. 70. To je to. Bravo, ekstra ste odgovorili na prvi krug pitanja.